Za svaku opštinu je bitno da što veći broj mladih ostane na njenoj teritoriji, a jedan od uslova je i da im se obezbedi kvalitetno školovanje. Potpisivanje memoranduma o poslovno-tehničkoj saradnji između opštine Raška i Beogradske poslovne škole, Visoke škole strukovnih studija, je način da mladi u Raški ostanu i steknu visoko obrazovanje, a da se njihovim roditeljima smanje dodatni troškovi za njihovo školovanje. Ono što smo i u nekom ranijem periodu pričali i najavljivali, jeste interes i cilj opštine Raška da zadrži mlade ljude u Raški i da im omogući ovde i visoko obrazovanje i da im omogući što bolje uslove za život. Ono što je u ovom trenutku nemoguće i jeste ono što smo možda i maštali pre par godina, ali zaista u ovom trenutku nemoguće i jeste osnivanje nekog univerziteta ili na taj način izlaženje u susret našim sugrađanima. Uspeli smo da prenebregnemo na ovaj način što ćemo osnovati ovo jedno odeljenje Visoke poslovne škole u Beogradu, a zašto smo se opredelili za tu školu, upravo i jeste razlog. Imali smo zaista u poslednjih godinu i po dana našeg truda da dovedemo neko odeljenje i neki fakultet u Rašku. Imali smo zaista dosta ponuda i privatnih fakulteta i nekih odeljenja koje to rade već uveliko po Srbiji, ali smo zaista čekali momena da se steknu uslovi da to možemo da uradimo sa državnim univerzitetom, sa državnom školom i evo, došao je taj dan. Uspeli smo. Ono što je nama kao opštini interes, gledajući u ovih poslednjih par godina, zaista imamo dosta studenta i đaka koji putuju na ne tako daleke destinacije i mislim da će ovaj način i ovo odeljenje ovde biti upravo pomoć i roditeljima i đacima da smanje svoje troškove koje imaju kada je obrazovanje u pitanju i da omogućimo onim ljudima koji su možda po nekom starom sistemu, a sada već nemaju mogućnosti da nastave školovanje, završili školovanje, da im omogućimo da sada iskoriste priliku i da se doškoluju na ovaj novi način i sistem školovanja. Tako da mislim da je ovo vrlo ozbiljna stvar i vrlo bitna stvar za opštinu Raška. Na nama je svima i ja zaista pozivam ovim putem sve građane opštine Raška da se raspitaju. Radit ćemo zajednički na marketingu, ovo je tek početak. Mislim da smo u pravo vreme i potpisali ovaj memorandum, jer imamo nekih 6 meseci do momenta kada kreću upisi na fakultete i na visoke škole, tako da imat ćemo dovoljno vremena da to ispromovišemo kako treba, da objasnimo ljudima šta je to što se od njih očekuje i šta je to što ovde mogu da postignu, tako da ništa drugo sem da kažem, pozovem građane opštine Raška da ovo shvate kao dobru priliku i da iskoriste. Beogradska poslovna škola je sa zadovoljstvom prihvatila predlog predsednika opštine Raška Ignjata Rakitića da se započne poslovno-tehnička saradnja i da se posle promocije u narednom periodu prvi studenti upišu već naredne školske godine. Na inicijativu i na poziv predsednika opštine gospodina Ignjata došli smo ovde danas da koliko je našoj moći pripomognemo, da kažemo, građanima Raške, omladini Raške da ostane, da kažemo, na svojim, da kažemo, kućnim adresama i da im pogledamo koliko toliko možemo da se edukuju, da se obrazuju i da steknu visoko obrazovanje. Imajući u vidu da Beogradska poslovna škola je, da kažemo, najveća poslovna škola na ovim prostorima, pogotovo Srbije, sa dugom istorijom od 60 godina postojanja, i velika nam je čast i zadovoljstvo upravo što smo danas ovde i moja je velika čast što u svoje ime i u ime kolektiva, u ime Beogradske poslovne škole smo danas potpisali ovaj sporazum, odnosno memorandum o poslovno-tehničkoj saradnji sa opštinom Raškom, to jest sa gospodinom predsednikom Ignjatom Rakitićem. Kakvi su dalji koraci što se tiče vaše škole i osnivanja nekog odeljenja ili smera ovde u Raškom? Pa mi smo sad, da kažemo, za prvu ruku potpisali ovaj ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji, a sad predstoji, da kažemo, i opštini, predstoji i nama ovde da animiramo ovaj deo omladine koji je tu, da vidimo mogućnosti da ostanu i da upišu, da kažemo, studije. Tu smo da pomognemo koliko je našoj moći, a dosta toga u našoj moći, da opet zadržimo ovu omladinu ovde, da im pomognemo i što je najbitnije u svemu tome, u pitanju je državna škola, državna institucija, pa sad
vidjet ćemo, sve zavisi od opštine i od nas samih i od, da kažemo, promocije koju smo spremni i koju ćemo da plasiramo ovde i po srednjoškolskim ustanovima i po opštini i po drugim javnim institucijama ovde u vašoj opštini. Potrudit ćemo se da napravimo jednu ovako kvalitetnu, jednu bogatu prezentaciju, naravno na čelu sa predsednikom, uz njegovu nesebičnu podršku, njega i, da kažemo, njegovih saradnika. Beogradska poslovna škola pripada državnom univerzitetu. Ima dugu tradiciju iza sebe i najpoznatija je poslovna škola na ovim prostorima. Beogradska poslovna škola ima 7 smerova što se tiče osnovnih studija i ima 3 smera što se tiče specijalističkih studija. Škola je u trajanju 3+1, to je znači 3 godine osnovnih studija plus mogućnost nastavka 4. godine specijalističkih studija. Što se tiče osnovnih studija, tu imamo 7, da kažemo, smerova, imamo menadžment, imamo marketing i trgovinu, imamo porez i carine, finansije, računovodstvo, bankarstvo, javnu upravu, imamo menadžment turizma, informatiku, tako da je stvarno škola se potrudila da sve sfere društva zadovolji kroz ove odseke, to jest smerove. Imamo znači i ekonomski i pravni smer, tako da je na deci, na budućim generacijama da se opredele za nešto od toga, a opet je i velika mogućnost studentima koji su završili dvogodišnje studije na nekoj drugoj pretečoj višoj školi, imaju mogućnost da nastave 3. godinu Beogradske poslovne škole i da biraju odsek koji je njima najinteresantniji.